Budžet za iduću godinu biće spreman za nekoliko dana i već do kraja iduće nedelje stići će pred vladu, kaže ministar financija. Paralelno sa državnim budžetom, smernice za krojenje lokalnih budžeta stigle su u gradove i opštine. U makazama potreba i mogućnosti, ministar lokalnim čelnicima poručuje da se ugledaju na državnu kasu i planiraju isključivo u skladu sa prihodima. Najveći godišnji skup lokalnih samouprava, Skupština stalne konferencije gradova i opština, u znaku najvećih dilema pred kraj godine. Kako skockati lokalnu kasu sa povećanjem plata i neizvesnim prihodima? Smernice sa republičkog nivoa su jasne. Ono što mene najviše brine jeste masa zarada gde se ograničava na prethodnu godinu uz naravno instrukciju da mi moramo planiramo povećanje procenta kod zaposlenih u kulturnim ustanovama, kod predškolskih ustanova i kod socijalnih ustanova. Recept za dobro stanje u državnoj kasi nije lako preneti na lokalni nivo, ali od nečeg mora da se krene. Kad imate više želja, a uvek imate više želja nego mogućnosti, onda je način da to uradite tako što ćete birati prioritete. Problem je, kažu opštinari, što i kad znaju šta su prioriteti, nisu sigurni sa koliko prihoda mogu da računaju, jer se uskoro donose dva zakona o taksama i naknadama, od kojih u mnogome zavisi punjenje lokalnih budžeta. Ja se nadam da više neće biti smanjenja, jer ne vidim šta bi više moglo da se smanjuje. Naravno, uvek postoji prostor da se još nešto ukine za lokalnu samoupravu od postojećih prihoda, ali ako bi do toga došlo, to bi zaista dovelo u problem one postojeće funkcije opštine i gradova. Ja mislim da ne treba da imamo bojazan, s obzirom da do sada u lokalnim samoupravama važilo da smo određivali razne vrste naknada samovoljno i da je to možda predstavljalo problem za investitore. Biće problem ako tačno numerišu naknade, a ne stave neki okvir u kojima ih ipak možemo da se krećemo. Posle dobrog iskustva sa izmenama zakona o finansiranju lokalnih samouprava, koji je prošao bezbolnije nego što se očekivalo, resorna ministarka kaže da se reforma nastavlja, ali da će zajednički izvagati svako zakonsko rešenje. Kako će ta predložena dva zakona uticati na budžete vas lokalnih samouprava da bi zajedno našli način da se ne ugrozi održivo finansiranje lokalnih samouprava, da se ne ugrozi, a što je uvek i najvažnije, nivo usluga koje pružate kao lokalne samouprave građanima i privredi. Za početak, dobro je što i privreda i lokalne samouprave očekuju da im zakon omogući predvidivost poslovanja. Privrednicima precizne poreske i parafiskalne rashode, a lokalnim kasama stabilne prihode.